Evo i danas smo ovde, na ovom za nas veoma značajnom mestu. Stojimo pored spomenika koji svedoči da je i Pirot u ratovima koji su za nama davao ono najbolje. Svi oni koji su poginuli u ratovima koji su za nama, naročito u NATO agresiji, odbranu i opstanak svoje zemlje stavili su ispred svojih života i ispred svega onoga zašto su u tim životima živeli. Zbog svega toga, njihova imena zlatnim slovima jesu upisana u istoriju njihove zemlje Srbije i u istoriju njihovog grada Pirota. Međutim, nadam se da će velika većina vas da se složi sa mnom da nije tako moralo da bude. Večita junačka slava mogla je biti zamenjena malim, običnim, ali neponovljivim životima i smatram da su ovi naši junaci mogli da dočekuju svoje najmilije u svojim domovima, na porodičnim ručkovima, a ne na grobljima i na znamenitim mestima. Istorija nas stalno opominje, ali mi se čini da mi ponekad namerno ostajemo gluvi na te opomene. I dan danas, u predvečerje nekih velikih sukoba koji se dešavaju u Evropi, možemo čuti zveckanje oružja, a ti sukobi i tekako mogu da utiču na našu zemlju, a i tamo se isto kao pre 23 godine gube neki apsolutno nevini životi i zaista smatram da tome treba doći kraj. Pojavljuju se ponovo neki miševi iz boce koji se periodično pojavljuju i govore nam šta treba da mislimo, koga treba da volimo, koga treba da mrzimo, prema kome treba kakav gard da zauzmemo. Ja mislim da je vreme da na našim njivama i u fabrikama našim stvaramo uslove za budućnost naše srpske dece. Teraju nas da brinemo o tuđim teritorijama, o drugoj deci i o tuđim interesima. Zaista mislim da tome treba doći kraj. Sa druge strane, znate da je prva žrtva rata istina. Našu su istinu 99. godine ubili i zamenili je floskulama i nekakvim jeftinim frazama o međunarodnom pravu. A to međunarodno pravo primenjuju samo kada je njima potrebno i samo kada je njima u interesu. Oči običnog čoveka obično ne prepoznaju da dolazeći rat. On dođe brzo, nenadano i napravi ti pakao od života. A onda i ako ti sam Bog da da preživiš, celog života strahuješ od straha. Ja pripadam generaciji čije su detinjstvo i mladost uništavali ratovi i zato mislim da mogu da budem pozvan da ovo poručim svima. Nemoj nekome da je ponovo palo na pamet da životima tuđe dece pokušava da ostvari neostvarivu ideološku dogmu u koju možda veruje. Pre nego da Srbiju uvlači u neki osvajački rat, morat će prvo da ratuje protiv onih koji osvajačke ratove ne priznaju. Srbija vapi za mirom i mi zaista želimo da se u miru sećamo naših palih boraca kojima dugujemo ovakvu zemlju u kojoj živimo, ali da nam njihova slika stalno bude pred očima i da nam ukazuje na besmisao rata. Ja sa ove govornice želim još jednom da im poručim večna im slava i hvala, ali da ne ostanem dužan i prema onima koji su u ratu bili, ranjavani i preživeli. Njih pozdravljam, a našim pirotskim junacima još jednom odajem počast. Hvala vam.